Prvu utakmicu prvog kola kvalifikacije za Ligu Evrope Radnički igra protiv Malteške Gzire. U klubu kažu da su spremni za istorijski meč jer ih posle 35 godina vraća na scenu međunarodnog takmičenja. Mi smo se jako dobro spremili za ovu utakmicu. Smatram, naravno, neće biti laka utakmica, ali naravno, ko što je šef rekao, što on veruje u nas, mi verujemo isto u naš tim i naravno u stručni štab. I nema koga i čega da se plašimo. Idemo na pobedu protiv ekipe Gzire, ja verujem u prolaz dalje. Po meni možda mali problem samo može da bude tamo ta druga utakmica, pošto sam zadnjih godinu dana bio na Kipru i znam kako taj prvi drugi dan zna da bude toplo, sparno i nelagodno, pogotovo što će se tamo igrati na veštaku. Trener Nenad Lalatović kaže da će publika biti 12. igrač i vetar u leđa za ceo tim i da očekuje prvu pobedu posle 35 godina. Ja očekujem da će stadion biti, ako ne ispunjen do posljednjeg mesta, bar doći na 10-15 hiljada ljudi, jer to bi za moje igrače i mene kao novog šefa stručnog štaba mnogo značilo taj vetar u leđa, jer kao što sam i rekao po mnogo puta do sada, mi smo jedan nov tim, tim koji tek treba da pokaže svoje pravo lice, ali tim koji je spreman za apsolutno za prvu utakmicu, nikakav alibi ne sme da postoji. Iako ima puno novih igrača, jednostavno mi smo svoj cilj zacrtali, to je da prođemo u drugo kolo kvalifikacije za Ligu Evrope. Utakmica se igra na stadionu Čajri i počinje u 21 sat. Karte se mogu kupiti na biletarnici hale.